Pre godinu dana smo zajedno otvorili vrata i prozore i pustili smo promaju u kuću. Godinu dana nakon toga promaja i dalje duva. Naša današnja gošća je jedna od organizatorki festivala Rekonstrukcija, čiji je cilj bio popularizovanje street art. Jana, možeš nešto više vam kažeš, pošto naša Jana je inače bukvalno doktorka za street art. Pa da, Festival Rekonstrukcija desio se drugi put ove godine. Ideja je bila, osim ljude upoznati sa tim šta je street art i šta sve on može da uradi za njih na svakodnevnom nivou, kako ti popravlja život, bila i da se što više ljudi koji nisu neizostavno zainteresovani za umetnost uključe u sam program festivala. Jano, ko je još doktor street art? I otkud, ako i jesi uopšte, ne kažem da nisi, ali otkud ti u tom svetu? Možeš da misliš koliko je teško ljudima objasniti da zaista jesi tako nešto? Ja sam tu od tuda što sam, kada sam završila zidno slikarstvo na Fakultetu primenjenih umetnosti, rešila da nastavim još malo da studiram, jer studiranje je generalno sjajan posao. I na doktorskim studijama sam zapravo sprovela teorijsko istraživanje koje se bavilo pojavama po beogradskim zidovima, od kojih su neke bile umetničke, neke krajnje neumetničke. I kada te tri godine istraživanja spakuješ u nešto što su rezultati, odnosno neki zaključci, kažu ti na kraju da si doktor nečega, u mom slučaju zidnog slikarstva, odnosno street. Znači ti si stvarno doktor street arta. Časna reč. Znaš šta, mi imamo jednu fenomenalnu ekipu grafitera, odnosno street artista, i hteli bismo da ti pokažemo gde su oni smislili. Ja da čekam. Svoju. To res, treba da joj pokažem kako se ovo pali, gde se pali. Šta je ovo? Danas smo došli da snimamo neke grafite, međutim... Pa, na ovom zidu pre, možda sad već 10 godina, ocrtao sam sa dva drugara. Evo sad smo se nadali da ćemo snimiti taj isti rad, ali prekrečen je. Mi stavljamo naš javni prostor i automatski znamo da tome postoji neki rok trajanja, da kažem. To je ulica i sve je dozvoljeno. Grafit ima svoju neku vrednost, ko ga prepozna, zadržat će, ko ne, prekričit će. Uradiš rad, fotkaš i da. Nekako može se nadaš, ali ne mora znači da će stvarno trajati. Danas ti ima, sutra te nema i stalno se boriš sa tim stvarima. Pa jeste, tako jeste, je. Jeste. Super, baš fancy, ali odakle poriv da žvrljate po zidovima? Pa nije fancy, a to, taj poriv je još od kad smo bili klinci, da kažem. Je li to kao posao ili je to neki kao vandalizam? To je i jedno i drugo. Zapravo imalo je ranije, ne znam, taj noćni deo života u tom, ali svi smo izašli iz neke ilegale, tako da smo svi sad trenutno ulegali. Svi ste izašli? Pa, jel to znači da ste bili? Da. Pa kao i svi, tako počinješ nekako. Da li ste nekad bežali od policajaca? Jesmo, jesmo. Ja konkretno, ne znam, dva puta možda. Oba puta sam bio uhapšen, tako da... Stvarno? Da. Način preživljavanja ujedno i način izražavanja. A šta tvoja mama misli o tome što ti radiš? Sad je oduševljena. I majka i otac u početku, naravno, koji sve nisu verovali za sve to da može, a može zapravo da se napravi dobru priču od toga. Sve više ljudi prihvataju grafite i murale koje radimo u javnom prostoru. Mislim, sve više ljudi crta napolju i mnogo projekata sada prolazi i dobija se na osnovu toga šta sad radimo. Kakvi su ti festivali koje posećate? Da li su to muzički festivali, pa je to u okviru toga ili nešto drugo? Uglavnom su muzički i to su uglavnom komercijalne stvari. A ima i pored toga tih grafiti mural festivala koji su sad sve više i više u ekspanziji. Sad je krenulo svuda, mreža je neka velika, naravno, era interneta, onda se svi spajamo, zovemo jedni drugi, odlazimo tamo, oni dolaze ovde i tako. Što slikate za nas? Mi smo odredili zid na hipodromu, pošto je legalan i dostupan je svakom prolazniku da uživa u tom što će raditi. Odredili smo da, pošto naša ekipa ima 6 članova, da svako uzme jedan deo tog zida koji ima neku vrstu svog rama i svi ćemo se poređiti jedan od drugog i otprilike ćemo raditi neku vrstu autoportreta, neki naš stil koji razvijamo godinama, pa se nadamo da ćete uživati sa nama nekog lepog dana, sunčanog, kad ne bude bilo kiše. Ajde, idemo da se sklonimo sa kiše. Ajde, da ti pokažemo šta smo pripremili. Do sada su nam nacrtali samo ovo ovde dole, što vidite, a u sledećoj epizodi ćemo videti šta su nam još to pripremili. Sada, Jano, mene zanima da nam objasniš razliku između grafita i street arta.
Ljudi jako često mešaju ta dva, zato što su grafiti stariji i poznatiji. Grafiti se u principu odnose na ispisivanje slova i ponekog karaktera i ljudi koji se bave crtanjem grafita u principu ne vode baš puno računa o tome gde crtaju i da li im je to dozvoljeno. To naravno nije loša stvar, to je karakteristika subkulture, dok je street art malo drugačiji utoliko što se često radi uz dozvolu, drugačije u formi i podrazumeva se da neće trajati jako dugo. Ljudi koji se bave i grafitima i street artom podrazumevaju da će radovi ubrzo biti ili okrečeni da. Ili odlepljeni ili će neko crtati preko njih. Malo pre ovaj lik spomenuo da su njega hapsili više puta i kako tačno da te ne uhapse dok radiš ovo, to jest kako zid postaje legalan? To su dva pitanja. Kako tačno da te ne uhapse, da budeš dovoljno brz? Šalim se, naravno. Postoje zidovi koji su prosto legalni, odnosno crtanje na njima je dozvoljeno. Razni gradovi na svetu imaju čitave zone koje su dozvoljene i legalne za crtanje. U Beogradu postoji nekoliko takvih neformalno legalnih tačaka i hipodrom je jedna od njih. Koliki je nivo veštine koje je potrebno neko bude street artist? I da li može bilo ko da li ja mogu da postanem? Pretpostavljam da da. Postoje razna mišljenja na tu temu, nema na čemu. Neki misle da je tehnika ono što je najvažnije, neki misle da je ideja ono što je, da su ideje i poruka zapravo ono što je primarno kod street arta. Zapravo je sredina negde između. Što se mene tiče, mislim da je ideja jako, jako važna i da rad koji ima super ideju i super poruku i koji ti privuče pažnju bez da je vizualno jako efektan, zapravo je vrlo vredan. Da li potrebno je nešto harizme? Harizme uvek potrebno. Sad ćemo ti pokažemo jedan prilog o jednom nevjerovatno harizmatičnom liku koji ima i nešto malo veštine. Da, naravno, nešto ono sarkastično nešto malo, čovjek žonglira, ono, sa što vidiš o čemu se rade, lik je lud. Cirkusfera. Priča o uličnoj umetnosti ne može da prođe bez klovna. Gospodine Klovan, šta podrazumeva vaš posao? Jao, vrlo teško pitanje. Šta podrazumeva moj posao ili što je to klovn? Pa, klovn je vrlo subverzivna ličnost. Slobodan i iskren u bilo kojem trenutku, kao dete. To bi bio klovn. Pametna budala. Ja sam žongler i klovn. Ali žongliranje je moja velika ljubav, a klovn je nešto što raste godinama. Niti kako bi rekli, što da se stariji, to si bolji klovn. Klovn je specifičan, čak i za cirkus. Zahtjeva neki drugi rad, ne samo na veštini, nego ozbiljan rad sa emocijama, sa psihom, s onim... Da inače ne bi hteli da idemo, a ovaj instruktor nas gurne tamo. A zašto mislite da se ljudi plaše klovnova? Nikada mi nije bilo jasno zašto se ljudi boje klovnova. Nisam ovo nikad do sada radio, pa da vidimo sad šta će da... Možda ipak sigurnost na prvo mesto uvijek. Čekaj, samo čekaj. Ovo nije bilo u ugovoru. Šta ne vidiš, to te ne boli. Ja ne mislim da se ljudi baš plaše klovnova. Zavisi o klovnu i o njegovom pristupu. Ono što smo mi navikli ovdje da imamo kao sliku klovna, to je onaj američki klovan, IT i sve priče koje dolaze s interneta o killer klovnovima i ne znam nija čemu. Evropski klovn je nešto skroz drugačije. Šminka je minimalna, maska je nos. Ili možda čak nema ni nosa. Moj stav i moja pojava, moja energija je ono gdje ćeš ti momentalno da me prepoznaš kao klovna. Jasno. Jedan veliki aplauz za mladu damu koja je upravo preživjela. Većina ljudi zapravo ne poznaje koncept savremenog cirkusa. Jel možete da nam objasnite koja je to razlika između onog tradicionalnog i ovog modernog cirkusa? Cirkus, ovaj tradicionalni je... Nešto da je forma ograničena na veštinu i show koji mora da bude vrhunski da bi se zadivila publika. A savremeni cirkus priča neku priču kroz tu veštinu. Znači, bliže je pozorištu, drami, plesu, nego što je samoj veštini koja je zastupljena sama za sebe kao u tradicionalnom cirkusu. Eto. Pa ne znam što da kažem. Sramota me.
Reci, Kato, Vojislave, ti si stvarno najbolji žongler koga se ikad srela u životu. Savremeni cirkus je dosta slobodnija forma i primenjiv je na različitim mestima, uključujući i na ulici, kroz ulične performanse i ulične predstave. Da. Da li mislite da je bio presudan taj trenutak, da kažemo, izlaska cirkusa iz šatora i koje su to tačno specifičnosti uličnog performansa? Od uvek su artisti na ulici i pokušavaju da zarade za život. Ulica nije baš nešto kao što je pozorište ili cirkuski šator. Zna da bude dosta okrutna, a zna da bude i predivna. Čovjek mora da bude malo lud. Ne znam kako to ovoga pitomija da kažem. Ja sam smatrao svoj posao dugo onako neozbiljnim dečačkim, samo nekom igrarijom i načinom da zaradim pare dok nisam video koji impakt ima, pogotovo na decu za koju se odmah uvek se vezuje, klovani i deca, tu su zajedno. Zato je taj posao vrlo odgovoran, a zašto treba da bude na ulici je, pa ne znam, radosti fali ovom svetu, definitivno. To je to. Ono, moj posao je da donosim ljudima radost. Eto. Jana, jel se ti plašiš klovnova? E, zapravo ne. Da li street artisti međusobno sarađuju, odnosno da li ste na festivalu sarađivali sa klovnovima ili nekim drugim street artistima? Jesmo. Tim pre što je ideja festivala bila da ne govorimo isključivo o street artu kao verziji vizualnih umetnosti namenjenoj ulici, nego da govorimo i da se bavimo o umetnosti na ulici. I onda smo razne umetničke forme, razne umetničke discipline za koje je ulica zgodna i koje su zgodne za ulicu zapravo isterali u javni prostor. Pa, mislim, bilo je takođe i nekih radionica, možeš da nam kažeš više o tome? Da, u okviru festivala su postojale radionice za ljude različitog uzrasta, za sasvim male ljudiće i za odrasle, kroz koje su se neke teme koje imaju veze sa javnim prostorom, sa muralom, sa vizualnim umetnostima obrađivale na način koji je zanimljiv i prijemčiv čak i ljudićima koji ranije nisu bili upućeni u to. To je divno. Naš divni klovan je rekao da je njegova uloga u društvu i na ulici da obraduje ljude, da ih usreći. Da li ljudi na street art gledaju kao ruglo grada ili si ti imala iskustva gde su ljudi zapravo prihvatili? Imala sam razne iskustva, ali uglavnom su upravo ovakva kakva je opisao klovan. Dakle, da ljudi zapravo reaguju kao da im činiš neku vrstu usluge, odnosno da si im na neki način, radeći nešto drugo, njima zapravo popravio dan. Jako je naravno bitno biti originalan. I kao klovan i kao street artist. Naravno. Hoćemo da ti pokažemo sad jedan prilog o nevjerovatno originalnoj ideji kojom se bave stotine hiljada ljudi. Hoćemo da ti pokažemo jedan prilog o stvarima koje su, ne znam, tako u svetu totalno drugačije nego kod nas, ali čine svačiji život na neki način lepši. Kuda gledate dok hodate ulicom? Da li je to nebo, izlozi ili sami prolaznici? Najverovatnije telefon. Hajde da spustimo pogled nešto niže u potrazi za uličnom umetnošću, ali doslovno. Šahtovi nisu samo deo asfalta, već predstavlja umetnički izazov i pravu turističku atrakciju. Iz godine u godinu na internetu i društvenim mrežama pojavljuje se sve više različitih šahtova sa svih strana sveta. Najčešći motiv na šahtovima je grb grad, međutim, ima i onih mnogo neobičnijih. U Bratislavi možete vidjeti statuu čoveka koji viri iz šahta. U Londonu, pored čuvenog pešačkog prelaza na Abbey Roadu, nedavno je postavljen poklopac za šaht u obliku istoimene ploče Beatlesa, dok u Sijetlu na šahtovima možete vidjeti mapu grada. Šahtovi mogu da služi za prenošenje poruka. U najvećoj litvanskoj luci postoji šaht na kojem piše "Voli, veruj, čekaj." Poruka namenjena ženama mornara. Beograd ima i dizajnirane šahtove koji mogu da pariraju svim svetskim primjerima. Jedan od najlepših šahtova u Beogradu jeste upravo ovaj, ukrašen povodom 100-godišnjice kanalizacije. A ono što je zanimljivo jeste da što se više gazi po njemu, to postaje sjajniji. Kako bih vas još više uverila u ovu zabavnu priču,
pozvaću vas da i sami pođete u potragu za šahtovima sa porukama koji se nalaze u Beogradu. A kada smo već kod zanimljive šahte u Beogradu, našla smo još tri zanimljive šahta koje je radio ovaj lik. Ovaj čika, zdravo. Dobrodošao u promaju. Hvala. Ja nemam televizor još 20 godina, ali pitaću nekog da gledam kod njega. Možete na internetu, možete da pogledate emisiju i tako to. Možete prvo se predstaviti. Mislim, se predstaviš našim gledalcima. Mogu, zdravo. Ja sam Miloš Tomić, filmadžija. Možeš da nam kažeš kako je došlo do toga da dizajniraš oblike poput šahtova? Bio sam kod svog dede u Nišu tada i on mi se hvalio nekim odlikovanjima iz Drugog svjetskog rata. I ne znam kako mi se to povezalo, odlikovanja, šahtovi, pa sam dobacio, razmišljajući o tome, kao da napravim male šahtove koji bi bili u tom, na tim mestima, da, nekako na odlikovanjima. I onda, kao i mnogo puta pre i posle, moja žena Marija kaže, pa što ih ne bi vratio dole desu, da bude na ulicama? O da, kao dobra ideja. Evo na ovom piše jao, jao, devojke. Što to znači? To ti je taj osjećaj kada si nekako, znači ovo je bilo davno, kada si kao mlad u nekom velikom gradu i pored tebe prolazi more raznih devojaka i ti poželiš sve nekako odjednom, a to ne možeš, mislim, to je jako teško, to je nemoguće. I onda je ta poruka malo na tu temu. Kako su šahtovi zapravo dospeli ovde? Poželao si da ih staviš na ulicu, stavio si ih, ali kako? Da. Je li ima nešto iza toga? Tog leta bio je Belef, jedna manifestacija koja ima razne tako kulturne ispade, da kažem. I oni su me zvali da li bih hteo nešto da napravim i to je u produkciji, znači, tog festivala. Mogao sam da pozovem drugara, skulptora Borisa, on je napravio te kopije, onda mi je neki radnik Ljudina donao dve te torbe pune pravih šahtova donesene iz Livnice i ostavio me na stanici, rekao ćao, ja nisam mogu da ih odvučem kući. Da. I onda, na sreću, Beograd put je baš renovirao ovaj deo, stavljali su novi asfalt. I stvarno je bilo uzbudljivo iskustvo da budem sa njima u toj crnoj vreloj masi koji isparava i družim se s njima, pio pivo, mada bi trebali da pijemo mleko zbog tih isparenja. U stvari, to je predrasuda. Mleko treba da se pije posle posla, zato što mleko vezuje te otrove, a alkohol ih rastvara i ispira. Da. Tako da, ali pili smo pivo, nismo pogrešili zajedno i ostavili smo te šahtove koje budući šahtiće, budući da su od istog materijala kao i pravi šahtovi, na sreću još uvijek su tu i skoro su neuništivi. Ali niko ne može da se pohvali umetnošću šahtova kao Japanci. Tamo je sve počelo 80-ih godina prošlog veka, kada je pokrenuta jedna zanimljiva inicijativa. Da bi se smanjili troškovi izrade, svaka japanska opština je dobila zadatak da postavi šahtove na svojoj teritoriji. A to je bio dovoljan povod za međusobno takmičenje među opštinama, čije ulice će imati najlepšu podnu umetnost. Da li usled takmičarskog duha ili kreativnog zanosa, danas u Japanu ima preko 6000 dizajniranih šahtova. Gledajte ispred sebe dok hodate. Između ostalog, kako ne biste upali u neki od otvor šahtova koji su izgubili svoj poklopac. I zapamtite, umetnost se može naći na svakom koraku. Ako pak ne ispuštate telefon iz ruku i uz pomoć njega možete naći nešto više o šahtovima. Zapratite stranice i hashtagove posvećene obliku ove prizemne i svima dostupne umetničke forme. Bravo, Milice. Da li ste javno primećuješ tako šahtove po ulici? Pa da, u nekom trenutku kad se baviš uličnom umetnošću, postane ti refleks da gledaš oko sebe neprekidno. Primećuješ prozore, primećuješ šahtove, primećuješ pukotine, zato što te između ostalo oluke, recimo. Zato što te jako zanima kako ti možeš da iskoristiš to za nešto. Onda vidiš i kako su drugi ljudi razmišljali. Da, vidiš što možeš da ukradeš. Naravno, neko oluci su recimo strašno zanimljivi i na njima se može intervenisati na razne duhovite i zabavne načine. I u nekom trenutku se fokusiraš na neki element prostora koji ti postane u neka vrsta obsesije. Ali dok ne dođeš do toga, gledaš sve, gledaš neprekidno i prosto navikneš se da su ti sva čula neprekidno izoštrena jer tražiš nešto zanimljivo. Da li smatraš da tako ti neki delovi onog grada, da li to nešto što ono održava, na primjer, Beograd, baš onim što on jeste, baš tu neku estetiku grada? Apsolutno, zato što meni se čini i stvarno duboko verujem u to da su upravo te neke
samoinicijativne intervencije umetnika, ne umetnika, ljudi koji su pisači po zidovima iz raznih razloga, ono što ti najpreciznije i najistinitije govori o gradu, zato što su to ljudi koji taj grad koriste i koji u tom gradu žive. Street art može nositi jaku društvenu poruku i svi mi, ajde, dobro, ja sam još mlad, ali... Ja maštora. Ja maštora. Vidimo. Staj, staj. Ako se pomoje. Da li se ti sećaš nekih, da kažemo, legendarnih grafita koje su tvoje detinjstvo učinili? Der, der. A izbegavaj to detinjstvo, ko mator, ko mlad, te stvari. Malo, tu se uvek... Pokušamo da ne napravimo granicu. Da li sećaš ti nekog legendarnog grafita? Naravno. Recimo da je moj favorit od uvek Zuba, kralj Beograda. Ludi Buljko je takođe legendarni, ali čini mi se da su neki koji su savremeniji isto ozbiljno zaslužili da postanu legendarni i mnogi od njih je napravio momak koji se potpisuje kao inspektor Yoda Zgužvani. To je onaj stencil mopsa i balončić sa porukama koje taj psić šalje. I vraćamo se na čemu smo pričali malo čas, a to je da veština nije nešto što je najvažnije, bar po mom mišljenju, jer street art primarno teži da komunicira i razgovara sa ljudima. Što duhovitije i što pametnije razgovara, pretpostavljam toga lakše i brže učini čitljivim, a samim tim i legendarnim. Jo, Pašaliću, super nam ide, ali moramo da pogledamo moju anketu, nećemo imati vremena. Ako mora. Ako mora. Šalim se, najjača anketa ikad. Idemo. Da li si ti prvo počeo sa tagovima? Nisam. Prvo sam počeo sa crtežima na svesci koje sam prenosio na zid. Da, kao i svi, pošto je to najprostiji vid grafita, tako počinje sve. Ne znam sa čime. Crtao sam neka bića i tako sam počeo. Šta bi najviše želeo da nacrtaš i gde? Najviše bih volao da uradim jednu ogromnu zgradu u svom fazonu. Volao bih da nacrtam nešto u centru grada, svakako na nekom većem zidu, što mislim da to pokriva širi neki dijapazon publike. Nemam tu želju, zapravo je želja samo da crtam i to mi je prioritet. Ovo je rad sad, da ga dobro da nacrtam. Bitno mi je samo da imam sledeći zid koji će biti nakon ovog i to je to. Da li voliš da jedeš slatko? Da, da. Baža, crnu čokoladu. Uf, pa i ne baš iskreno. Ne, samo slano. Ne. Da, s vremena vreme. Da, naravno, u velikim količinama. Kako bih okarakterisao svoje crteže u tri reči? Abstraktno, interesantno, realan. Detaljno. Enigma, abstrakcija. Često nejasno. Konfuzan. I šaran. I, da kažemo, podsvest. I kreativ. Mogu četiri, šareno, a nije šareno. Pa volim linijski crtež, to su četiri, volim linijski crtež. Tri, to je to. Pored crtanja, šta je tvoja najveća ljubav? Fizička aktivnost, neki sport. Vozio sam skate jedno vreme. Tatoviranje. Priroda. Analogna fotografija. Šta bi rekao nekome ko želi da nacrta svoj prvi grafit? Da uzme kreč u ruki, sprej i udari zid. Da se ne ustručava ni oko čega i da je sve dozvoljeno u ovoj umetnosti. Da se ne plaši. Sve je cool, samo nemoj preko mog rada. Svaki put kada poznaš nekoga ko se bavi ovakvom umetnošću, ispada kao da je to uvek muško, da je uvek to dečak. Da li se osjećaš kao da si manjina u odnosu na njih? Ne osjećam se kao da sam manjina, zato što se osjećam kao deo veće grupe. Ali da li jesam manjina? Da, jesam manjina. I... zaista mnogo manje devojaka crta ili se bavi street artom, zato što taj posao i dalje ima stigmu isključivo muškog posla. I ono što te sprečava da crtaš nije konkretna prepreka, nego je zapravo taj pasivni pritisak društva koji te neprekidno ubeđuje da to nije za tebe i da je to posao za dečake. E pa, Jana, da ne bude diskriminacija, moramo i tebe naravno da postavimo par pitanja. Znači, kako bi ti okarakterisala svoje crteže u tri reči? Šareni. Šareno nije šareno. Šareni, bučni i dinamični. Da li voliš da jedeš slatko? Apsolutno. Kakva to je iskreno bez slatkiša? Šta bi ti najviše voljela da nacrtaš? Ja, morala bih da iskopiram nekog dečaka i da kažem da samo ne prestajem da crtam i da budem sigurna da je sledeći zid odmah tu čim završim. A gde? Bilo gde. Jana, hvala ti puno što si bila naša gošća i hvala svima vama što ste bili tu uz nas. Sledeće nedelje će promaja duvati malo jače.
Vidjet ćemo šta su grafiteri nacrtali i vidjet ćemo ko su naši sledeći gosti. A do tada, vidimo se.